Na naziv iznad člana i član 88. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Reč ima dr. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodine Bečiću, poštovana gospođo Dragutinović i poštovani gosti iz Narodne banke Srbije. Evo tri stvari ovde da pomenem povodom našeg amandmana na član 88. u kojem predlažemo da se član 88 briše. Prva stvar, član 88 tiče se osnivanja društva za posredovanje u osiguranju i poslovno ime. I sada imamo nekoliko stavova ovoga člana. Mi smatramo da je argumentacija koju smo dali u obrazloženju dovoljna za sve narodne poslanike da uvidevši značaj te argumentacije glasaju za usvajanje našeg amandmana na član 88. Druga stvar, moram da kažem ovde, ja se zaista danas nisam ni jednom javio, ni za repliku, ni po poslovniku, odlučio sam da diskutujem isključivo po amandmanima koje sam podneo zajedno sa gospodinom Živkovićem ili po nekim drugim amandmanima i smatrao sam da to usmerenje jeste veoma važno kako bismo možda ovde pokušali da ostvarimo jedan dogovor oko jedne stvari koju bismo uputili kao poruku Narodnoj banci Srbije, u ovom slučaju oko brisanja člana 88 predloga zakona o osiguranju. I treća stvar, gospodine Bečiću, o vama da kažem, saglasan sam i moram da kažem ovde, zaista proteklo je mnogo vremena, ja nisam skoro nijednom izašao odavde, tačno je da nisam danas ni obedovao, gospodin Babić je, na primjer, izlazio, ulazio, malo je bio tu, malo nije, zaista je nedostajala jedna pauza da možda možemo normalno ovde da radimo. Žao mi je što sam iskoristio sada priliku to da kažem, a nije vezano za amandman, ali budući da je gospodin Babić pričao o tome, samo mi je bilo važno da pojasnim da možda postoji mogućnost da napravimo jednu kratku pauzu da bismo mogli i da obedujemo ovde ceo dan, evo 9 sati je prošlo već bez izlaska iz sale skoro. Eto, hvala vam, poštovana gospodina.